Skembefest može da počne, idem sada da jedem, da mi zuju ušima i da mi srce radi ono... Oj, Kikindo, ala si daleko. Oj, Kikindo, ala si daleko. Jugoslavija je poluteška. Poluteška. Jugoslavija je poluteška. Koliko kuvar mora da bude pijen da bi škambići bili dobri? Jako pijen. Znači ne ispod 1,5. Malo, bar 2 promila. I onda su škambići prva liga. Na kom ste promilu? Ja? Tretu 2,74. Višli ste od Vraniša. Vraniš je 2,33, vi ste 2,74. A jebi ga se rekorder. Sledeće godine ću da ponesem dreger, da ću da takmičenju u promilima. I ko ima najviše? Taj pobedi. Može. Ali ja tipujem da će ti pobediti, otvorit ću kladionicu. Ja verujem da ću ja pobediti. I ja verujem. On bi dao, ali nema para. Jer je žena gazda buđelara. Jer je žena gazda buđelara. To iz srca treba polako prijati i